možeš opisati tvoje, tvoje prve početke, kako si krenuo, kako si uopšte saznao za često za Streetrace, kad si to prvi put video, da li si već tada imao auto ili si razmišljao o tome šta ćeš kupiti eventualno za koju klasu? Ne, nisam imao auto za trke, nego sam, jednostavno sam dobio auto, je dobro išao od odnosno ovaj Mercedes, i onda sam poželao ja taj auto, znao sam da je pravio vreme 12.2, u Varaždinu, ne sećam se baš tako da je, gde je to bilo vreme, i onda sam odlučio da ja uzmem taj auto. Ja sam hteo odmah da idem u ove bolje klase, znači eventualno 13-12, gde ima manje auta, gde su teže borbe, ali ima manje auta, lakše nego ove sporije klase 14-15, šta je. Koja je tvoja bila prva trka? Pa prva trka je bila u Batajnici, prošle godine, i tu sam bio treći u, u klasi ovaj, 13. To je bila prva trka. Tu, sam, tu, tu je bilo dosta vozila, šteće se, bilo je 26 auta. I tu sam bio treći, odmah na prvi trčir. Odmah smo ugradili nitro, standardno, slikove, ono što je bilo potrebno, i auto je dobro radio i bio sam treći. Ne mogu se svetim da je bilo. A sledeće je bilo u Sloven Gradec. U Sloveniji bila trka. Tu sam, tu je auto išao mnogo bolje zato što je auto kompresor i onda radi mnogo bolje kad je hladnije. U Sloveniji, u Sloveniji je temperatura negde oko 20 stepeni. Ja sam bukvalno išao da uđem u klasu 12, to sam i uradio. Znači nisam, nije mi bio bitan rezultat, nego da, da se trkam u klasi 12. I vozio sam 12, 7, 8 vreme auta, odnosno ukupno vreme, reakcija auta, išao negde oko 12.4. I tu sam uspio da budem treći u klasi 12. I bilo je opet 20 automobila. Slišao brz, ovo videli u tim trenutku, AMG na drugoj strani. Vidimo svi da AMG je zakon u prevelanju. Zdaje pa pomenu. Mislim, u polufinalu Fiće je u principu tad u to vreme bio baš u formi, išao je negde oko 11 i nešto. Fiće ima 300 konja, ima negde, ima Golfa motor 1.8i i ima nitro 100 konja. U finalu ja, moja jedina bila šansa da ga ubacim u 11, pošto u 12 je bio brži od mene. Međutim, ovaj dečko što ga je vozio iz Zagreba, on je promašio brzinu. On mi je priznao da je promašio brzinu i Fiće je išao 12.2 i kad ga nisam ubio, kad sam čuo da je promašio brzinu, jer da nije promašio brzinu, išao bi 11 i ja bi prošao finalu. To sam bio drugi u finalu u klasi 14, jer mi nitro nije radio, onda sam se trkao u klasi iznad. Bilo je dosta, to bilo u klasi 14, mislim, negde oko 30-ak, i uspio sam dođe do finala. I to sam dosta dobro vozio, znači, izbacio sam par automobila koji su za sekundu bili brži od mene, ali nisam dao da, da ostanu u klasi ako su brži od mene, znači, bukvalno sam ih terao iz svoje klase, jer mi auto bio naštalno da ide bukvalno 14-0. Mešo, piši nam malo kako izgledala je učerašnja vožnja, kako si krenuo, pa ono što možeš se setiti s kim si prvo vozio, pa... Pa... Kako si doživao što? Pa, vožnja je bila dobra, imao sam prvi kiks na treningu, puklo mi je neko crevo na hladnjaku, tako da sam tu pao malo bio u depresiju, međutim, moji mehaničar su mi to otklonili, i onda nisam imao sigurnost u sebe, pa sam krenuo 14. Auto mi ide u principu 13 klasa, išao sam 12.6 na treningu i onda sam krenuo 14, a međutim, pogrešio sam. Trebao sam onda idem u svoju klasu jer je auto proradio, crevo su namestili, tako da sam u 14 vozio dve trke, prvo sam pobedio, u stvari prvo sam izgubio, ali je dečko sa Subarem iz Splita probio klasu, tako da sam ostao. Onda sam vozio sa M3 sa Slovencem iz Ljubljane
i trka je bila dosta dobra, bili smo izjednačeni i shvatio sam da će on ostati u klasi jer sam mogao da ga pobedim sa nitrom, onda sam pipnuo 400 nitru i pobedio sam ga, tako da sam ja probio vreme, a on je ostao u klasi 14. Prvo sam dobio jednog juga i znao sam da ću ga pobediti. To je bilo zagrevanje u klasi 13 i kad sam dobio juga, već mi je sledeća trka bila lakša i lakša, onda sam... Protiv Mercedes AMG. Evo, evo jedan deo AMG. Ti ćeš ovaj na novi nešto malo kasnije. Dakle, iz prošle klase, Nebojsa Blagojevic, AMG C32. Protiv Jugo, iz tog kabrio. Trka koju si juče imao, znači od takmičara, koga si najviše zapamtio? Najbolje se zapamtio ovog Fiat Tipo, jedan zlatne boje koji je išao, koji me pobedi to za tri auta, ali sam vozio maksimalno, sam nitro pucao od prve brzine, međutim, vozio sam 13.095, tako da je on morao da probio 12 da bi me pobedio. Otišao u polufinale sa najboljim vremenom, 13.095, tako da sam bio laki winner i u finalu sam imao Subaru koji je i u principu sporiji auto od mene, on je to znao. Da li imao si neku priču sa njim pre nego? Imao sam priču, pošto ovde i psihička borba, ne samo borba automobila, benzina, konje i tako dalje, tu se vodi psihička borba. On me je pitao koliko mi ide auto, ja sam ga u principu malo slagao, rekao sam da ide 12.4. O stvari, auto mi ide 12.6 na treningu. Onda su oni podigli haubu, stavljali su led na intercooler, pokušavali se da ubrzaju auto i to je već otišao u neke druge vode, tako da nisu mogli da budu maksimalno skoncentrisani. Znači, bukvalno sam ga uplašio pred start. Sad će biti krvo. I treta protiv Vlade Mercedesa. Dakle, Revila Liga protiv Ulošina Regle. Krevo Remona protiv Nebojše Blagojevića. Finale klase 13. U finalu je dozvoljena pobjeda, tako nema veze kako voze. I pošto sam ga uplašio, oni su probali da izvuču maksimum, krenuo na crveno i ja sam tako malo ovako na iskustvo.
Par 10, broj 68, Nebojsa Blagojevic, Mercedes C32 AMG. Također iz prošle klase ove Super Street Ligova koje smo gledali sa brojem 89, vratio nam se Nebojša Blagojević u mečki CLS AMG. Inače 5.5 motor, naravno stražni pogon, 476 konja turbo bez nitra. On ide solo. Mečka brutala, ovo će biti jako dobar rejse, gledajte dobro. Golfa, nevjerojatno vrijeme.
mikrofonom je sa brojem 38 Nebojša Blagojević. Mečka može ići 13, to dobro znamo prije. Može li Jurić skinuti Mercedesa? On će sam proći stazu zato što Makvar odustao, ali mora proći da potvrdi klasu, tako da ovako revijalna vožnja je ta. Pet motor, stražni pogon, 470 od 600 konja u Mečki, bez turba, bez nitra. S druge strane u BMW-u, 2.5 motora, 210 konja, također bez turba, bez nitra.